Musnila, sanjala sam Svetog Vasilija Ostroškog, koji mi se nekoliko puta javljao u san i koji mi je negde nagoveštavao događaje koji će mi se desiti u životu. I jedan od snova jeste bio san kada sam ja osetila jednu toplinu iza leđa. Ispred mene je bio sveštenik. Ja sam se okrenula da vidim šta je to. I videla sam odoru crvenu sa zlatnim i osetila sam toplinu. I sveštenik je tad rekao, ne boj se kćeri, nemoj ničeg da se bojiš, jer sam tad bila po nekim pritiscima i tako. Imala sam velike borbe i unutrašnje i spoljašnje. I rekao je, sveštenik, nemoj ništa da se boriš, Sveti Vasilije ti čuva leđa. I ja sam pitala, Sveti Vasilije, kaže da, to je svetac koji čini čuda, to je bosonogi svetac koji čini da čuda postanu moguće. I ja sam ustala sutradan i rekla da, moj hashtag će biti mala koja čini čuda.